Dobar dan. Danas u Juhu magazinu imamo čast da ugostimo Mošu Šišića, velikog umetnika, violinistu i nastavnika violine. Dobar dan, Mošo. Dobar dan. Možemo na ti, pošto se znamo dugo godine. Možemo na ti, warum nicht? Warum nicht, wasser dicht. Ja. Gospodine Mošo, vi ste rodom iz Obrenovca. Da. Sa 6 godina vas je otac doveo u Austriju, u Beč. Ja. Tačno. Vi se toga skoro i ne sećate. O, ja sećam se. Kako je to bilo? Pa, bilo je, kao prvo, teško. Sećam se kad je moja majka, nas troje, 3 brata smo bili i sa vozom, i nije bilo mesta, nema. Ona nije uzela rezervaciju, ni sad dobi smo bili deca. I onda smo se gurali, pa smo onom, u hodnicima tamo spavali dole, jaj. Išlo se vozom preko Maribora. Da, preko Maribora. Duži put. Da, i to onda pa se došao tata, ja kad sam vidio Beč, juj, šta je ovo sve zgrade, ono sve selo. Posle kad sam otišao sa tatom drugi dan, u kazavici da vidim salame, vuše i ja ta, juj, tata, oću, oću, oću. Znači, ipak je bio šok kad si došao da vidim šta sve nema. I kad to sam vidio, stvarno. Da, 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 razumem. Pa gde su deca videli kući po seli, išu kasarnicu da vidiš ti salame, ekstra vrše, ono kako pakovano na to, no, vidim ja šta je ovo. Da, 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 još je to bilo ko zna kad, da. 60 i... 66. bilo. 66. 66. ili 5. tako nešto. Dobro, dobro, to je jako davno. Vi ste među prvima onda. Da, među prvima, da, među prvima. Je li vaš otac bio muzičar? I jeste, svirao je violinu i pevao je, on se zvao Radovan. Na žalost, on nije napredovao puno, eto, ne znam zašto. Posle uvatila ga porodica, tamo vamo morali da radi, da građe vidi, da svira, ide ovako, šteta, eto, šteta velika. Znači, moj otac imao stvarno talent i pevo je, mogo je da prosperiva. Je li vaš otac, tvoj otac, učio tebe da sviraš? Jeste, prvi koraci su mi bili kod njega, on se mučio, ali Boga mi teško. Znao se, viče, nije on bio trpljiv tako koja teško je da se uči početnika, vrlo teško. Imam ja jednu informaciju, pročitao sam negdje kad sam se spremao, da ti je prst povredio. Jeste, evo, evo. Imaš ožiljak i dan danas. Vidiš, odgrizao mi prst. Odgrizao ti je prst? Da, posle roka bi bio plav i posle tako. Postalo ti za uvek. Uspomena od oca. Uspomena od oca, stano kad gledam prst tata, pa ti pora. To je jako interesantno, da. Ali sa 12 godina već počinješ ozbiljno da sviraš violinu. Da, već sam počeo, ja tako, ovde sam bio i išao sam malo i u muzičku školu, ali u ono vreme moj otac nije znao gdje mogu na to i da platim, privatno idem. Onda kod sine moramo sad da pravimo pauzu, popet će tata, jedan nemam pare i tako. Ali ja sam počeo da učim, no ti interesovalo me to. Posle smo pravili pauzu, pa opet tako, hiru deja. Ali važno je da sam ja učio onu osnovu što treba da bi ja naučio svoj instrument. Jer stvarno, naša muzika se uči više na sluh i nemaš da imaš osjećaj. Ali ipak nije samo sluh, ti mora da znaš kako treba se krećeš sa tom violinom. Sad, ljudi koji nisu bili pismeni, koji su malo naučili, znali su do jedan deo violine, to ne treba više za našu muziku, nije trebalo. Zato što ljudi nisu znali, za publiku je dovoljno bila, a za muzičara nije. Ja sam vidio da tu nešto fali, tako da sam ja u muzičku školu još naučio te skale i još neke prebacaje, jer violin ima 12 pozicije. 12, dok ovi naši samo sviraju sa 3. To je malo. Da, onda sam ja, recimo, čekajem reda i ja, i onda kad sam ja stvarno naučio to kretanje, poučio sam još kod nekih violista koji su školovani, malo bili, onda sam ja posle koristio tu tehniku za moj stil. I onda sam ja stvarno proširio svoju muziku onako kako treba. Kad bi me slušao neki školovan čovjek ili bilo ko, vidi da ja ipak samo spadam u onu školovanu klasu, ne onu samo ovako. Da, ja sam pročitao da ste završili konzervatoriju. Ili da si završio... Išao sam u taj konzervatoriju i onda da ti kažem, ne možeš ti, kažemo realno, ja posle kad sam, bio sam do 76. ovde, onda sam otišao u Srbiji. Dobro. Tamo sam imao karijeru, lepo svirao sam sa braćom Dimić, taj Zoran i familija moja, oni su isto Šišić po majici. A ko je Aleksandar Šišić, svetski poznati violinista? Aleksandar Šišić je Kosaj od mog oca. Dobro. On je svetsku karijeru ima. Da, da. Mogu da izvini se što kažem Kosaj, zato što sam ja... Ja sam ovde išao u školu, ovde sam završio jednu godinu mehaniku, pa sam vežbao s prstima na gumu, pa me izbacili po violine. Znači ja, kad se ja kutu, to ćeš pojeti, razumiješ, onda ja mogu više, ali nema veze, važno je, razumiješ šta ja pričam. Pa naši gledalci su mahom naši. Dovoljno je da
Svaki je može da razumeš šta pričam. Jel ti mene razumeš? Ja razumeš i ti mene. Znači, ja ne mogu tako gramatički da pričam kao Deutsche i Swishcap. Nema veze. I onda on je, moj otac kaže da je stajljiv bila sirotinja, čuvaju ovce i stajljiv njega malo bio. I on kaže, sine, on kao, de to posljedno? On ga učio, mog otca sirotinja. A i on napredo, a moj otac nije. I hoću da kažem posle, da pređemo na to, kad sam ja bio od 76. do 80. neke godine kući, pa sam tamo oženio se, raženio jednu ženu, dvoje dece, rasudilo se, posle sam upoznao Jasminu, došao sam sa Jasminom ovdje 87. Posle sam imao svog sina, svog sam 35 godina, od nje ne može da mi otkači ja miđa. Poznajem tvoju ženu Jasminu, ona treba dobije orden. Da. I posle... Ona te voli i, po, i pazi, a i nastupa sa tvojom da, nastupa, na sceni, nastupa. Jako lepo peva. I onda kad sam bio 86. godine kući, 80. ne, svirao sam svadbe, došla mi ta ideja sa ono kao u Bosnom kolu. Ili kod nas sam ja vidio, traži, ti sviraš šta publika traži. Lepo je bilo, ali ipak sam razmišljao, možda mogu ja sa nekom kolom da ubodem nešto i ustoro. Evo, možeš da nam osviraš malo. I to kao obojsko kolo, kolo je bilo... To je sa braćom Dinić, je li tako? Po celom svetu sam svirao to. Film, fantastično. Ja sam to napravio stvarno i to bi kolo uspjelo stvarno neverovatno. Ima, ima ga na YouTube-u. Znači nema da je nije bilo u ono vreme po svim diskotekama, jeste, vašarima, svadbe. Jesi svirao na vašarima? Svirao sam kako da ne. I onda kažem ti kad sam ja došao sa 87. ovde. Ponovo, to kad si se ponovo, vratio, si... dosadilo ti je te pare i te svadbe i naručivanje i vraćaš se. Dođem sa Jasminom mojim ovde ponovo. Posao ona za trudni, bila trudna, tako da rodi ovog bog malog, nije još se porodila. Koliko dece imaš? Troje. Troje dece. A koliko unuka? Sedam. Dva wow. sina i čerku i sedam unuka. Svaka čast. Sedam unučelja u stvari. Znači imam pet muškarca i dve devojčice. Jel sviraju svi violinu? Pa moja unuka najstarija je svirala, ti je znaš. Šta ja je znam. Nažalost, prekidao. Sa 12 godina ja sam tako plako, tako dobro svirala. Ja sam video, bio sam kod vas kaže, kući, neće više kako da je vežbala i kako je se trudila. Kao mala, imala je 5-6 godina. Da, kaže da neće više da svira. Što? Ne sam, odjednom, da li pubertet, ne znam što. Pa dobro. Idemo izvini dalje, vraćaš se iz obrenovačkog kraja gdje si imao puno posla, lepo si živeo, ali ipak se vraćaš u Austriju. Ja sam se vratio ovde slučajno, pukim slučajno, znači što sam ja sa Jasminom bio zajedno, pa me kad, neka nužda me terala. I onda sam ja maltene kući gde sam bio mnogo aktualan kod violinista, došao za ponovno ovdje. I ovdje, stvarno kad sam došao, sad znaju me drugari i familije rani, ali ja ovdje tek sam tamo pravio karijeru i još nisam ni bi zašla još ono kad sveta kao vojsko kolo da bi ja već i ovdje poznat. Tek sam došao, šta ćeš? I ja nemam gde da radim, nisam ostao violinom, idem na Bauštelu. Radio sam na Bauštelu. Morao si. Života i mog. I radim ja na Bauštelu, nađe me neki, neki ljudi što me pozna, kaže, joj, mošo čoveče, pa ti sviraš kuć, ode ti prsti, ti normalno nemoj. Pa da. Pa šta ću, moram da radim. Radim ja mjesec dana, dva, šta ćeš? Već moja žena je svira bila trudna, imao sam čerku iz prvog braka sa njom, onda ima 3 godine. Rekao, gotovo, ja, meni teško bilo. Čekam ja još, hvala ti Bože. Rekao, bit će. Izašla kaseta posle dva mjeseca ovde, na Meksiko Plasta, gdje se prodavalo naše kasete, ploče, svašta. Kad je izašla kaseta, života i mog. Danas je izašla, ja sam otešao da vidim. Ko da je me bacio Bog? Sačuvaj se Bože, omladina, deca, Boša, jod, Boša. Ja idem u tramvaj, Boša, kupio sam tvoj kasetu, gotovo. Odmah za nedelju danas sam svirao u kafanu Renede, najpoznatija kafana. Tu su pevali Ljuba Aliće, Šabar, Zvezda. Odmah sam svirao tu. Odmah. Pravio sam plakatu. To je bilo, odmah sam postao preko noći. Šta je bilo na toj kaseti još pored toga? Kaubojsko kolo i Partizan. E, možeš da nam... Od... Partizan isto bio da hit. Da se podsjetimo, to je prva tvoja kaseta. Da, to je taj Partizan u kolo i 100% bio kod se više. Partizan! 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 Fantastično. Tako da meni, evo, ja sam napravio tako neke kola, ko guske, nešto ja, došlo mi to, ali i na kraju, eto, hvala ti Bože, to je tako uspjelo života i mog.
To, znači, to je unikatan stil bio. Razlikao sam se od mog strica Šižića, od neke violiste što su dobro svirali. I od mnogo vredi kad ti uspevaš sa nešto od ovo da... Da proguraš svoj stil. Da, i to je ta bilo. E, onda to je bilo. I do šteta, kažem, kad sam došao posle ovde... E, krećeš malo u visoko društvo, počinješ malo da se družiš i sa Austrijancima, jer si primetio da s ovim našima ide obično naruče ti pesmu, daju ti paru i ti moraš da sviraš kao rob to što oni hoće. Ali ti to nisi hteo, nego si hteo napredak. E, ja sam hteo ovako da ti kažem koja je razlika... Je li istina ovo što sam rekao? Jeste. Koja je razlika samo u muzici? Primer sad, ja volim, odgajao sam se, volim tu tradicionalnu... Stvar, svadbe, krštenja, ispraćenja. Balkansku muziku, romsku muziku. Volim to druženje, društvo, kad idem na veselje, da naučim neku pesmu. Ali ja kao muzičar, izvini, meni to, ja jedno vreme posle kad sam imao 20 i nešto, 5 godina, vidim ja ove, kad sviraju koncerte, ovi svetski violiste ljudi, rekao, Bože, ljudi, pa to je to, to, ti si na svadbu samo zabavljaš. Ajde, jednu pesmu, ajde, šamara, ajde, dvije, dvije. Znači, ti si celo života samo kao neki džubok, sviraš, nogo, nogo, ljudi pija, lepo je to. A da li možeš ti da se odlaziš da napraviš drugačije nešto? Kod nas kući nema šanse. Došla sam ja ovde, slučajno sam svirao neki koncert, bio došla austrijska televizija, tu je bio, mislim, u ono vreme su bili najveće zvezde, ja sam spio to kolo. Izvini malo. E, uzmi, bile, evo voda. Bili su pevači evo. Od Safe Tisovića do... Dobro. Bulo. I mene su tražili da bude gost, da svira moje kolo. Znači, stvarno sam mnogo bio popularan kao violinist. To su ono, 90-te? Da. I ja kažem, hoću, ja sam imao učenike, ali hoću da sviram sa učenicima. Već sam počeo da radim puno sa njima. Znači, pa neću sa decu ti da sviraš, to je veliki koncert, baš. Hoću da svira moje kaubojsko kolo. Rekao, to je za vas korist. Vodim ja 15-20 ono dece, koliko će karte se prodaju? Jeste, upravo se. Par stotine karte kupili deca. Da, da, da. Roditelji, familija. Da, familija. Dođe ja. Tamo, kad sam ja završio veliki šov, sam napravio, bio Dragan Stojković, Stojković Bosanac, Boki, oduševili se svi. I, kako završim to, u garderobi dolazi neka žena, tek izašao ono, hajmat, svem de hajmat. Dobro. Dolazi kod mene ta... To je televizija za strance. Za strance, u Austriju. Pri ORF-u. Ja, u ORF. Emisija za strance. Da, da, kako da ne. I dolazi je tako od mene Silvana Bekstaj, kažem. A, da, poznajem je. To, ona je bila urednik te emisije, da, urednik, za strane. Sad je i šef. Šef. Da, da, da. Sad je šef. I mi smo mnogo odgledali, bo tako smo. I ona pita mene, kaže, da li bi hteo da budeš gost ovom decom kod nas? Kako da ne? I nama treba, kaže, to baš interesantno. Cela emisija ja budem. Ono bilo baš udarno, nema nove. Nekako sreća, kaseta i to. I tu bi pravio prodor u Austriju. Kad sam tu svirao, zove me neki švaba, kaže, da li vi znači da čitate note, interesantno ta muzika, da bi mi mogli da sviramo nešto, da svirate sa mnom, važi. Ja odmah mi proradio kliker, ja iskoristim tog švabu, oni imali neki band. Nisu li toliko bili popularni, ali, ha, ja razmišljam, kažem ja ženi, da uđem ja u tu, u te vode da ja prvo upoznam. I idem ja u Pobeću, kad vidim ja tamo restoran, tamo klub, meni proradi mozak, ja samo gost budem kod njih. Veti stvari napravim, vidim ja publici se to svira. Odjednom, bi prošlo 4 meseca, par meseci zovu mene švabi. A mi se, da svirate tamo u tamo, o, već se ja širim. Super. I ja malo po malo, u roku 5 godina sam uvacio ceo večer. I poznaješ sve ove sada glavne? Sve, u leto sam, posle sam svirao, automatski, kad sam ja svirao, ne znam kako to, dobro, ja sam se borio za to, imao sam i veliku sreću. Upoznao sam dosta prijatelja i posle sam došao do velike advokate, da ljudi privatni parte pravu. Da, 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 rođendani, žurke. Da, oni pravu partu da veli. I posle to sam bio... To su ovi baš bogati ljudi. Da, baš bogati. A ti kod bogati ljudi dolaze opet krep društvo. Da, i onda da. Tu sam upoznao i režisere, i glumce. Pa, čujem da si igrao u 3 prava igrana filma. Je, je. Kao glumac. I posle sam... Koji su to filmove? Austrijski? Da, da, dokumentarni film. Onda sam ja bio u austrijskoj televiziji. U 9 filmova sam učestvovao. U 9 show programa? U 9 filmova, pravi filmovi na televizor. Aaaa. Hajmat filmova. I nemački. 2 nemačka i 7 ovih. Bravo. Onda bi oni videli, režisar kaže, Moša je super, kaže, pašem u lice da ubacim u neku scenu, važi, i malo sam violinu, super. Pa prvi film, drugi film, treći film, scena moza bi. E, posle, je li ima neki poznat da ga nađemo, da ga gledamo? Dešan Fleck se zove, Dešan Fleck. Kako se to prevodi? To je, Dešan Fleck, to je jako poznat film.
To je u tom filmu glumila neka Kristinu Noeboa, on je zvezda u Nemačku. Ja sam glumio sa njom, ona kao puko dva, tri, ja sam imao dve tri scene sa njom. I taj film, kao kako brat i sestra, za malo da se uzmu, a nisu znali da su brat i sestra. To je tematika. Da. I u serijama sam glumio isto nekim, i kod onog Grazore, što je Hans Grazore, poznat glumac. I sa njim u neku seriju sam isto učestvovao. Znači, ozbiljna karijera. Da. I posle, kad sam upoznao Harry Stojka, ovi počeo sam ja da se razvijem, da sviram po dvoranama, koncertoz, pa sam svirao u Metropolu, svoj visual koncertoz, Burg teata, samo u Štatkali nisam svirao. A, svirat ćeš, ima vremena. Sad samo pre Harry Stojke, pošto sam bio i na koncertu i gledao sam vas, obojicu, ja mislim da je tad bio tvoj koncert, a on je bio gost kod jeste tebe. Moj koncert, da, da. Ali, ima jedna ovde stavka Mozartovo kolo. Ti si se malo poigrao i sa klasikom ovog. Ja. Jel bi mogao da nam demonstriraš kako ide? Sviram to, ubacim naše gajde na Mozart. Daj da čujemo to. Bravo, bravo. E, sad jedno pitanje. Da li su se Austrijanci nekad ljutili ako ti malo se poigraš? Ne, njima to interesantno bilo. Vole da to čuju. Tako da ne. Da ti kažem, ja nikad nisam sumnjao u to. Ja kad sam svirao kući, ja kad, opet kažem, bio bi tužan stvarno da nisam... Ne radi se o karijeri uopšte, ko prvo ne bi to uspeo kod nas, mnogo tako više, nego radi se i u mojoj muzici. Ja ne bi mogao kod nas da sviram nikad tu muziku što ja hoću. Kod nas bi svirao kao i ostale. Malo tri, četiri foštila ciganska, volim ja, neke pesme romske, i samo repertoar šta tražu pevači. To svi sviraju tako. Da. Sviraš do 40 godina, afte bit ću, doviđenja, dolazi drugi, treći. Da. Jer kod nas ja sam različio od kad. Lepo je to, ali šta se svira to? Šta se svira? Evo, gledaj zabavljači svadbarski svirače. Šta sviraju? Krštenje, veselja, svadbe. Znači, sad, taj koji se ženi ima 20 godina. Ako sam ja zvezda, taj podreti pevač, on hoće sad nekog mlađeg. Znači, generacija ima svoje. Tako je. A ti kad si, Gorana Bregović, ti kad si na tvoji koncertu, kad se probiš u tom nivou... Da budeš na nivou, baš da si zapamćen za ceo život. Onda ljudi dolaze da slušaju tvoju muziku. Tako je. Ja imam moju publiku od 40 do 70. Tako je. I to je to. E, da li je istina se prvi band zvao Moša Šišić i Gypsy Magic? Magic. Je li tako? To je lepo ime bilo, dala mi jedna, sam svirao kod neke žene, ostavim umetnik. Ona kaže, Moša, što ti ti daš Gypsy Magic? Pošto magija je lepo i kao muzika. Je li tako se tvoj band zvao? Da. E sad, opiši nam tvoj bend. Ko sve svira u njemu? Peva tvoja supruga? Pa, moja supruga svira peva, svira klavijaturu, dajere, skače, igra, sve živo. Jer ima još neko iz familije u bendu? Onda ima moja unuka isto svira, sva svira violinu. Moj sin svira tarabuke, peva. Sinovac moj svira gitaru. Sinovac od moje žene svira tarabuku, opasno rastura. Najbolje ovde svira sa bendovima, ali tako. E, još jedno pitanje. Kada si i gde upoznao Harry Stojku? Kad sam počeo ovde da se probio, već sam pravljao joj ime i već se to pročulo i on čuo za mene, ja za njega. I onda ja njega upoznam i tako prišao sam ja njemu, znaš, kad stvari pije Moš, a super Moš, on već čuo. On je već čuo za tebe? Pa da, to je akšen. Ja čuo sam ga s familije ovo bolo i tako. Kaže mi, ajde, ajde da mi budeš gost. Da baži, tako ja prvi put njega zovem, on posle meni, ja njega i tako. Išli ste na turneje za... I onda posle došlo do toga da su Austrijanci hteli da naprave neki film, dokumentarni film o vašim životima. U Indiji. I kaže... O vama, ali u Indiji? U Indiji. Jel tamo da dolazi kao koren Roma iz Indije. Dobro, to je tačno. I oni su hteli da dva muzičara, znači gitara i violina. I onda Harry je svirao i oni su rekli, Harry je njihov rođen rob. Da uzmemo još nekog sa strane. Ali ne može niko bolje od Moša. Kaže, sa Balkana, super Moša, kaže, super. On je interesantan, svira dobro i on pipasao sa tom muzikom, sa tim minicima. I tako su mene uzeli i
Zvali mi, ja sam rekao, ja hoću da idem, ali bez moje supruge reči. Pa dobro su pozvali nju. I sve su platili za ljudi. Gde ste bili sve u Indiji? U tri grada, u tri. U tri velika grada. U jedan grad, samo roba ima, pun grad. Ja veliko roba nisam vidio nikad. Život. Začuje se Bože. A reci mi, jesu vas lepo prihvatili? Pa, kako ovako. A tu vašu muziku, ali oni razumeju? Pa, slušaj, muzika se razume, oni razumu mnogo ovu muziku što svira me. Oni imaju udaranke, a u Indiji isto violina. Da, demonstrira je kako oni. To je njihovo. Pa da, tako koji viski. Ja sam te stvari, to je moja stvari. Ja sam komponovao i duhovne stvari, a ovo se zove buđenje u raju. I ja života mi kad to sviram, tu stvar, da javim. I ovo sve orkestra počne polako. Ja klečim dole pa se režim i pričam na nemački to za Boga, za Isusa, buđenje u raju, novu život i smrti ustaješ. Probudi Bog sve i ja posle sviram to. Ljudi se režim. Kaže, Moša, šta će da ono pravi? Ima li dana u tvojom životu da ti ne sviraš violinu? Nemako. To mi je, ja mislim da više volim violinu nego moja žena. Da mi sada te čuje, Jasmina. Života mi. Ubiće i mene i tebe. Ba ne. Ona mi dala sve što sam i ona me voli zbog violine. To je šiša. E sad ovako, koliko si dece naučio da svira violinu? Preko 100. Dece? Pa ja sam, kad sam ja bio popularan kao violinista, hteli su romska deca da uče violinu. Mlađe ovdje, rekao šta znam, jer nisam bio siguran da ja mogu to. I probam ja, pile, kad vidim ja, idete dom. Kažem ja ženi, ovo je za mene. Jer to nije baš tako lako da ti učiš dete, ne zna ništa, prvo to kretanje. Da napraviš neki raspored. Ja odmah iz suga, malte ne, još sam dodao kasnije nešto, 80% već sam programa u glavu pisao, kako bi je i uspešno. Znači, svi violinisti od 87-8 do sad, računao sam negde tam, možda je više, ali 1000 učenika. 1000 učenika? Tvojih? Da, da sad. Bože, je li ima uspešnik da i danas ima? Ima, ima. Prve, da ti nabrojem, publika zna. Vlada Šile, Siniša Voz, Goran Skratki, Deo Vlauca, Boban Stovlinac, Romano Čargar, još neki... To su sve tvoje učenici. Da, sviciraju. Neko sam jednog, kad bude bio gost, da dođu svi da sviramo, svi. I to da sviramo kolo od mog strica Aleksandra Šišća, svi da sviramo. Ajde da čujemo to kolo od tvojeg strica, samo da demonstriramo pre nego što pređemo na ovo. Deo malo od mog strica što svi sviraju to kolo. To su zvečansko kolo, ali mu to hit stvarno. To je nekako to kolo... Ja ga znam isto, odlično. Svi znaju. Nema veselja, nema svadba, nema ga svi da ga svira. Eto, to on ubo, to... A ima nešto, vidio sam na internetu da si hteo da se prijaviš za Guinnessovu knjigu rekora da odsviraš najbrže na svetu bumbarov let. E, slušaj ovako. Da li si ti to uradio? Ja hoću to da uradim. Ja nisam se još najbolje spremao za to, kad budem to završio, ja hoću da radim to zato što sam ja izmerio brzinu kako svira moj stric i Aleksandar Šišć i ja. Ima neke stvari, izmerili smo ja i neki moj gitarist. I to je bumer, ono što sviram ja, koliko on za minut i gleda sam, ipak naša muzika je još teže nego klasične, mi možemo još. I ja mogu da garantujem da ja mogu jebati 62 godine i ja ću da se prijavim i ne znam kada ću da budu ove godine i hoću da idem ja tamo, ali... Nisam se još 100% spremio da to da ti ga znam osviram, ali hoću da idem. Ja mislim da on je minut i 10 osvirao, minut i 10 sekundi. Dobro. Ja mislim da bi mogo da ga skidem. Ispod 60 sekundi. Mogo da ga skidem. Ispod minut. Mogo da ga skidem. Da Bog bude sa mnom. Joj! Ako to uzem, brate. A znaš kako to je interesantno? Sviraš na televiziji, tišina i samo metrom ču, ču, ču. I ti sam sam imao. Ja sam izmjerio i moja žena. Što vam preti? Ja sam probao, rekao ženu, ja ga skidem. Ba, skidem.
A bilo bi čudo, stvarno, jer ja 60 nešto godina, a još to da je čudo, ja ću da kažem da sam cigan i drom, nemam škole, ništa. Dobro, išao si ovu u konzervatoriju. Išao sam, ali imaš šta bi ja, nema bila škole velike, nisam ja završio srednju školu, nema veze. Samo da ti kajete ovo šumako, nemoj da misliš da su poznati svetski muzičari u ono vreme bili svi školovani. Jehu, Dimiru, Hit i Grama škole nema. Nisu, nisu. David Oistra, ništa zna zašto, on je tako svirao dobro note, vručio kod nekog Rumunija, se sve to pratio. Njemu su dali titl, kao ja su sad dobio, dobit ću možda ovaj godine profesor titl. On je dobio priznanje od naroda. I on je najbolji violista svih vremena u GDSA Udot. I čak i dirigent završio. Grama muzičku školu višu. Dobro, ali na kraju je dobio priznanje od države. Ali kako on svirao, da ti kaže. Može da bude profesor drugima. Tako? Tako je. Znači, on nije završio, primjer, ja nemam sad završen konduratorom da piše da sam završen srednju školu, a ja mogu tam da sviram možda bolje nego i on to. I isto je sve tačno. E, a koje su ovo sad nagrade? Recimo, ova je najvrednija, je li tako? Ove su bile nagrade za našu publiku ovde. Drago mi što su me naše Romi zvali. Gane Đuris me zvao, bili su tu isto naše pevači. Kraljevi Beča, Bečki Oskar. A šta je ovo? E, ovo ti je nešto što je stvarno mnogo veliko. Ovo je za taj naš krug, drago mi je. A Romi, to je nešto internacionalno svetsko. To ti je kao kad bi rekao u Ameriku, da dobiš Oskar. Znači, Romi... Kurir Romi 2011. To je Romi Praj. To je najveća nagrada Austrija, Nemačka, Švajcarska. Tu dobiju glumci, koji su najveći glumci, sportisti, svi dobiju te nagrade. To je veoma vredna nagrada. Znači, Vladimir Kličko i ne znam, Ljutki su to. Znači, Kurir Romi, to se nazvalo zbog Romi Schneider, njihova glumica što je bila zvezda. Zato se zove Romi Praj. Znači, to je Burg teatr. Tu su najveće zveze što uopšte ima Evrope dolazi na to. I taj film nagrađen je kao Romi Prize i ja sam tako dobar bio u tom filmu, ja i Hari, mi smo glumili sat i pol vremena taj film. Taj dokumentarni film rekao režisera, mi idemo, pisirate. Oni su naši pet grupe iz Indije koga mi upoznamo i nema ništa. Pričajte, radite šta hoćete. Snimamo sat vremena i šta je bude. Dokumentarni. Da, i od tako ispalo fantastično, ljudi se držali za stomak, a svi dobili proliv tamo. Na premijere crkli ljudi, bila ona Kristina Kaufman, ali bila žena Jules Briner i još neke zvezde. Ovdje je bilo premijera, bilo strah, I ja, ljudi, znači ljudi se popali. Dobro, ne moramo o tome, da. Tako da ja kako smešno bilo, kako sam ja glumio. Da tamo, rekao, svi smo imali stomake, bovo, ono, ali ja kako sam ja to glumio u filmu još neke scene sa tim, a ne znam da pričam, oni pričaju engleski sa Harijom. Ja sa rukama bublom, tako vamo, a oni me razumu. Tako interesantno bilo da, i hvala ti Bože, uspeo, mnogo dobro bilo. Posle me zvali još neki film da glumim, posle toga. Divno, evo, to su velike nagrade, ova nagrada je... I onda ta Romika sam dobio... Svetski značajna. Da. A da li ima šanse da ponovo zasvirate ove godine? Bila je pauza, dve godine niste mogli mnogo da radite. Jer ima, uopšte svi muzičari, hoćeš ti moći da napraviš koncert svoj? Oja. Sad imam ja negde, ne znam gde je to, 5. marta već imam sad neki nastup u Burgilan. Dobro. Ne znam u koje mesto moram da gledam. Ali kako bude bilo ovdje, ja ću da te obavestim. Da, volao bi da dođem i hoćeš zvati Harija Stojku ponovo. Da, op, da sviram ja i Hari i da dođeš malo sa ovim... Jako, jako zanimljivo. Ja moram da kažem gledalcima, kad sam bio na tvom koncertu koji je više od 2 sata, to je znači fenomenalno muziciranje, svi su virtuozi, ali u jednom trenutku počnu da sviraju narodna kola i publika, počne da ustaje, uhvati se u kolo, usred sale koja je, što kažu, da kažemo, jedna pozorišna dvorana. Počnu da igraju kolo i nema kraja. I vi se onda još uspalite još više, pa onda silaziš u publiku. Da, i sviram. I sviraš. To je nešto, ja šou, veliki šou, zaista. Zato, da ti kažem tvojmo šovako, vidiš, kad ti, recimo, publika, kad dođe na moj koncertu, na moj nastup, i sad oni vide, ako oni, publika tebe vole, i oni su zadovoljni s onom što im nudiš. I posle, kad ti imaš publiku u ruke, kad dođe do tog šova, možda možda svireš šta hoćeš. Ja sam svirao baš na drini, oni... Ona je basista, braca, basista. Kada je posljedno, normalno ti svirao baš kad je tvoje za vreme, bubu da je osred. A dobro, kako ne znam. Neko ne znam, to je prošlo, pusti to da lepo... 100 godina ima pesma. To je 100 godina, šta je brega, ja sviram baš na drini, uvek kad sviram kod njih. Kakvi su ti planovi sa decom? Je li imaš ti to i dalje? Ja kad sam te zvao za pripremu, za razgovor, kaže, evo, baš idem kod nekog malog učinka da svira. Znači, i dalje radiš. Da, ja i radim dalje. Planovi su moji ovako, ja bih volao, imam
dva unuka, jedan je, sad će šest, Leon moj mali, nije danas tu, nažalost, i jedan je 8-9, i oboje sviraju, ovaj stari malo bolje, ovog maleskog, mala bi volio njih dvoje jedan da budu nasljednici moje. Bilo a imam još učenika koji mnogo dobro sviraju, ima jedan mali, ima naočare, ovako volio, nije, izgleda kao da ništa ne, ali violinu, najbolji trenutno od svih učenika, David se zove, imam jednog najmanjeg u mojoj karijeri, 4 godine, njegov otac mnogo dobro svira violinu isto. Njegov otac se zove Zoran Banačanin, dobar violista, svira kod tih ljudi iz Banata. I on me zvao još prošle godine, stigao da ga učim. Kad sam ja došao da vidim onog malog, to je čudo. 4 godine, dete, već zna da svira, druže Tito, bolio im ja, happy birthday, za 4 godine. Znači, on je wunderkind. Ja nisam imao veći talent od njega. A kako nabavljate za tu malu decu violinu? Pa ima da se kupi, ovako skroz male violine, ima. I? Osminka, osminka. Da. I on je mali, znači ja nisam mogao da verujem stvarno da može dete sa 4 godine. To u mom životu, moj unuk ima 5,5-6 godina, on 4 godine. Da. Znači to beba ovako. I on stvarno, znači vidiš, mi se čudimo Mozart, Paganini u ono vreme. Znači to stvarno ženis, ljudi su bili. To gospod Bog da, tako. Gospod Bog. Ja kažem, evo vidit ćeš, da ja bi volio. Onda je mali, ako ga da otac u školu, on će da, on je buduća romska zvezda svetska. Dete sa, nevjerovatno, on samo uči 45-50 minuta kao da učim onog decu 10 godina. I voli. I voli. I toliko shvati kao oni. Ja se krstim, Bože. Ona drugo dete ima 9 godina i pokaže mu ovo, recimo, bolo im ja. Ono naša, tako je. Voluje ja ljubavi. I do tu, a os prvi deo. Posle drugi po drugi. On toliko shvati kao i ona deca. A 4 godine. To je puno tonove, to ima ni to malo. I od sve, znači da dete, poslaga Bog. Kako da završimo ovaj naš divan razgovor? Da li hoćeš da nam nešto odsviraš? Za kraj? Ja bih volao da kraj i da pustiš onaj moj snimak Flüchtlingsball, gde da vidiš, jer muzika je mnogo moćna, ja mislim da bi bez muzike nema života nama, to je deo život nama, što nama treba. Muzika pravi čovjeku da se raspoloži i da plaći, da se smeje. I drugo, bez muzike nema svape, nema veselja, nema balova, nema manifestacije, šta bude bez muzike? Čak i na sahranu ne može bez muzike. Znači, kao jedno dobro jelo, tako i muzika prija. I da vidiš, zato kažem da je muzika moćna. Moćna, ima neku svoju pozitivnu moć. Ja mislim da je muzika najveće nešto što nam Bog dao. I sport je lepo, ja volim da gledam i futbal, i tenis, i svašta. Ali na sportu, gledaj, možda neko voli 50.000 ljudi gledaju tenis, možda ne volim. Ili šta ja znam, a to je, gledaš i raduješ se, plačeš, ali na muzici koji se na koncertu, svi uživaju. Nema onaj ko gubi da plače, onaj ko dobi da se raduje. Razumiješ te kažem? Gledam u takmicu, ti si za Partizan i ja za Zvezda. Zvezda pobedila, tvoji Partizanci su izgubili. Tebi baš nije lepo, pobedi lepo. Ali na muzici uživaju svi. Tako je. Znači, muzika ima nešto što dodiruje čoveka. Evo, ti nas sada svojom živom muzikom za kraj dodini. Evo jednu stvar lepo. A mi ćemo onda posle ovog tvog muziciranja da pogledamo i tvoj taj deo sa koncerta. Važi. A evo. Thank you.
puno. Ovo je bio još jedan U magazin i ovo je bio veliki virtuoz violinista Moša Šišić. A sada ćemo pogledati i deo njegovog nastupa sa koncerta. Thank you.